Jer opet radi vam to, znači izmenjam sad motore. Tako da, ovo su motori, ovo je ovaj motor, ovaj ću ostati tu. Jednostavno moram neko ove žute nekako da kad bih ja ovo mogao jedi ga da iščupam, pravda. To je ovako, znači nekako bilo, znači to je ovako bilo. Tako je. E, to je tako nekako. I onda ovdje dolazi ovaj još jedan ovaj deo. Samo ne mogu nekako da ga skinem. E, i sad, kako smo rekli, točkovi da se stave. Trebalo je možda da snimam live, ali jednostavno snimao sam ga malo prije i onda nekako me mrzi neko da ga opet palim. To je tako. To je to. Vidite da sam zamenio, da sam stavio plava krila. Mislim, ovdje treba da dođu zelena krila, ali ja zelenih više nemam. Tako da, će morati ovako. Ovako nekako će morati. To je to. I evo ga kako on na kraju treba da izgleda. Mislim, možda sam trebao i ove crvene da stavim, to jest treba ovdje zelenu ovu nekako da stavim ovdje. Tako da to bih možda mogao nekako već sada nekako da uradim. Stavim ovdje zelenu ovdje recimo. Recimo ovdje recimo onda. Recimo ja zašto više nemam zelenih, onda bi crnu. Ćemo možda biti crnu recimo stavio recimo ovdje, a zelenu bih možda stavio ovdje recimo. Ne znam, vidjet ću to sutra, to ću sutra nekako da vidim, pošto danas nemam. Sad je kasno i treba još malo da večeram i tako dalje, tako da eto ništa. Ovo bi ja završio klip i veliki pozdrav.